O, siroti Meda. Nije baš mnogo vešt u pecanju. Pogledaj, Jakari, i njegova mama je tu. Nadgleda ga. Hajdemo, mali grome. Hajde da raspoložimo našeg druga pecaroša. Juhu, Medo! Učiš da pecaš, ha? Jakari! I kako ti ide? Sjajno, sačekaj, oduševit ćeš se večerom. Zašto tvoja mama nije sa tobom? Ona je vešta u pecanju. Uz nju ne možeš ostati gladan. Da, ali napustio sam mamu. Napustio si je? A mazi me, grli me i ljubi me stalno. Sada sam veliki. Ne treba mi više njena pomoć. Mogu biti samostalan. Ako mu ne pomogneš, bojim se da će večeras ostati gladan. Stalno mi donosi hranu. Ponaša se kao da sam beba. Sada je vreme da produžim sam. Zato sam skupio hrabrosti i upustio sam se u avanturu. Veruj mi, Jakari. I mama se složila. Ne brine se nimalo. Veruj mi nimalo. Ne brine se nimalo? Hej! Promašio sam. Medo, hajde uhvati ovo. Zaslužio si. Moja riba. Ha? Šta je to? To je moj ručak. Nije Medo, to je strela. Lovac. Jako smo vidljivi ovde. Hajdemo. Vreme je za ručak, konačno. Promašio sam ga. Nikada neću biti dobar lovac kao ti, bodljikavo prase. Ne gubi nadu. Treba još da učeš, ali uspećeš, mali sokole. Uspećeš. Usred sredimo se na mladog medveda. Sigurno živi u blizini. Lako ćemo ga pratiti. Lovci se šunjaju ovuda, Medo. Život ti je ugrožen. Treba da budeš sa mamom. Ne smeš ostati sam. Ali sviđa mi se nova pećina, a imam novu prijateljicu. Ona je budna noću, a spava tokom dana. Tako je, samo kada mi moj novi komšija to dozvoli. On je toliko bučan. Ovo je moj drug Jakari. On razgovara sa životinjama. Zdravo, Jakari. Drago mi je što smo se upoznali. Kako se ti zoveš? Ja nemam ime. Imam ime za tebe. Ona kojoj je srce na licu. Malo je dugačko. Zar ne? Ime je sjajno, koristit ću ga. Sjajno ime. Želim vam lep dan, ja idem na spavanje. Vidimo se kasnije. Fina je, zar ne, Jakari? Fina je, zar ne? Možda su to bili lovci. To je bila moja mama. Posmatra me. Mogu da je čujem. Moja mama nije baš tiha. Sada kada imam novu drugaricu Sovu, niko mi drugi ne treba. Ne budi šašav, Medo. Lovci će te čuti. Video si koliko je Sova tiha, Jakari. Nije kao moja mama, koja uništava sve što joj se nađe na putu. Sova se ne čuje, laka je kao pero. Moj Bože, to je besmislica. Ako to želiš, onda ostani sam. Čuo si to? Nikada neću uspeti. Uspećeš, mali sokole. Uhvatit ćeš tog medveda. Kažem ti, posmatra me. On želi da bude sam, pa u pravu je. Ne treba da se mešam. Neću ići da ga tražim. I to mi neće teško pasti. Znam da je u blizini košnica sa ukusnim medom. Siguran si da medvedi tako uzimaju med? Naravno. Ne brini se, Jakari. Kada je u pitanju lov na med, ja sam najbolji na svetu.
Nemoj ti sada da me pratiš kao moja mama. Jakari, želiš li i ti meda? Pazi, Medo! Baš zadivljujuće. Hej! Šta im je? Naljutile su se. Napravimo zamku za medveda. Da, ali kako? Ukusno je. Ovo je prvi put da su prijatelji kod mene na večeri. Onaj dečak. Ne možemo ništa uraditi sve dok je on sa medvedom. Razdvojimo ih. Ovako ćemo. Postavit ćemo zamku i namamit ćemo medveda. Ostavit ćemo tragove meda na stazi. Neće moći da odoli. Evo, posle ćeš posuti med po stazi do pećine. Pošto će i Jakari spavati ovde večeras, ja ću otići u lov. Šta je to bilo? Imam predosećaj da su lovci ovde. Hajde da proverimo, mali grome. Ako su ovde, ja ću ih oterati. Ti preuzmi odavde. Dva lovca. Razdvajaju se. Šta da radimo, mali grome? Hajdemo za onim. Sada sam zaista sam. Pa pospremit ću malo. U redu, sada treba da spavam. Voleo bih da je moja mama ovde. Sigurno se jako plaši bez mene. Otići ću. Ne, neću otići. Nema razloga za brigu. Jakari je za njim. Ha? Taj miris je miris. Ha? To je med. Miris meda dolazi sa staze. Mama je tu. Da. U pomoć. Uspeo sam. Uhvatio sam ga. Jesam. Moj je. Samo moj. Bodljikavo prase će biti ponosan na mene. Ha? Želim moju mamu. Jakari, brzo! Meda je upao u lovčevu zamku. Hajdemo tamo, mali grome. Pratite me! Šta je ovo? Požuri, Jakari, požuri! Skloni se od mene. Hajde, pokušaj ponovo. Pretežak si. To se desi kada pojedeš mnogo meda. Dođi. Moja si. Idi po mamu medveda. Dosta. Pustite ga. Zašto? Otkad se deca mešaju u posao lovaca? On je beba. Otkad lovci love male životinje? Možete li loviti plen svoje veličine? Ima nas samo dvojica. Moramo odneti hranu plemenu. Ako pustite medu, ja ću vam obezbediti plen koji je veći od njega. Zaista? Koji plen? Onaj plen. Mama! O, Bože, i mene je uplašila. Mama! Upoznaj se sa mojom mamom.
Vidjela si koliko je snažna? Jesam. Srećan sam što imam takvu mamu. Ona me štiti. Hvala ti za to što si se brinula o mom sinu. Nemoj svom snagom, mama. Da, izvini, zaboravila sam. Gde je Jakari? Nisam mu se zahvalila. Sada kada je sa svojom mamom, Meda je ponovo bezbedan. Nećemo se pozdraviti? Neka budu sami. Da budem iskren, mali Grome, ja se malo plašim mame medveda. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.